Luka vodu. Nemoj srat, ti si. A je, Boga, ne sere mati, tako. Da i mene beba malo toga isto. Dobro, Boga, kad gori kako je. Ajde, Boga ti. A dobro, Boga. Kakvi si sve, i ona ti nije napeta. Ni sekunde. Ajde, Boga ti. O je, ti sad kad kažem kako je. Jer su stari moj dobio pare, došli te reka meni koji ćeš auto kupiti. Boga sam Mercedes isto negdje da kupi, ja reka busa mi. A ne bi Ferrarija? Ne. Po Boga sam stari platiti 24.000 maraka onda busa. Možeš kup Ferrarija za 4.000. Ja kažem, moga sam Mercedesa onda u ono vrijeme kupi mate široka lasa, tamo izašao. Kužiš, za te pare. I ti još busa, i koji si busa? I kuc, te dva kupi. Oni plavi? Ja. I kući se po gradu, Bog treba i bi faca, ne, nisi taki čovjek, ja moram reka kupi busa i gotovo. Di završi brz? Evo, oni ne jedu. A? I zakući je. Je li isprava? Kad će biti isprava crka 2006. Ti kad visi. Sad 2019. Jesi ti njega pitao za Svetlanu? Nisam. Aj, bola, reći frendu za Svetlanu. Ko je beba Svetlana? A kako je Svetlana, nisi tu neka kuda? Nemoj srat, zaljubio se. A ona, kako je se ona zvala u Istanbulu? Jesi ti leža Istanbul? Ništa Istanbul. U Rusiji Svetlana ti se zaljubio. Daš se, punije se zaljubio. Ona je sutra povodiš. Bog te jeboj, svaki dan išao po nju. Nije bio ovu. Ja kad je naprijed, ženska se kuli. Čuješ ti ovo Boga, Isusa. Bog, meni nije krtis. A? Dobra, koliko da je crtani. Boga, tebi dobro, meni nije krtis. Pa dobro. Pa šta je tebi dobro onda, Boga? Da je loša, nije loša. Srednja ženska nije ni dobra, ni loša. Razum. Ali da je napeta, nije. Boga mi ti nisi napet. A ja, Boga, ti govorim kako je, kad ti se ne mogu ja bate govoriti, svak ima svoj ukus žene, Boga, ti razum. Ja ne znam, pa je da Boga. A je, Boga. Šta ono bude u kafić kao ona uđe, drago. Starija muzika. Muzika se izgazi kao ona uđe u kafić. 100 ljudi ovdje. Ja kažem kako je, meni ona nije napet. Moraš ti svira kurac. Ja ti volim kako je, kad ti se. Da se tiče mene, Boga. Ne bi ja za ruke. Ne, to sam kunda. Kad bi ide sa poreda onaki, ona bi bila na zadnje mjesto. Ajde, nemoj A srat. ja, Boga, ja ti govorim kako ti se. Ne mogu vjerovati. Meni nije napet, ja s to njima rekao, Bog treba ti za ovdje pokazati, ali ja znam. Kaže, od 10, ona mu bila 10. A, da. Na reda, stvarno. Boga ti ja... I meni bio deset. Pa bi sa zada pušao. Pa vidi, isto normalni ljudi. Da mi manti. Ne mogu ja u ruku si raspravati kada se. Koji je tvoj tip? Nije bitno koji je moj tip, nego ti govorim, Boga ti nije mi napet. Ne znam. Napeta nije se kuda. Aj, bro, seri. Dica iz osnovne dolaze ovdje u akademiju da je vide i onda iđu u mene trebaš lajfat. Boga ti svak svoj ime. Ja kažem, Boga, ja smat vas da je kupio CS, ali nisam ga kupio sam bus. Što nisi kupio pravo auto? Boga ti nisam ti. Kad ti nemaš kup Mercedes? Boga ti mene sam govorio, izaberu koji ćeš auto, ja rekao, dotaj mi te vlaš. U ono vrijeme da... Ti mene s njom sredi večer imaš od mene 500 eura i koliko god ona bude pita. Eto, koliko god ona bude još pita. Eto, baš ti ništa plaćati. Pa eto, ja ću tebi dati i njoj, koliko god bude pita. I moraš me posto toga ubiti, mogu i ubiti. Mislim, ljudi čudno, kažem, u ono vrijeme
da moga kupiti Mercedes za široku lajstu. Pa ja ti evo govorim, kad nije tako dobra, mora se kupiti. Evo ti je meni kupi jednu večer na 1000 maraka. Čače, ja nisam svodnik. Da za svodnik ima... Zovi Igora. My friend Igor. Ima bi da se žena da sam svodnik. My friend Igor.